Domaću zimnicu, ukoliko niste imali vremena ili umeća da sami napravite, možete kupiti na pijaci u Staroj Pazovi. Koja je cena mlevenog, a koja kuvanog paradajza? Cena kuvanog paradajza je 150 dinara, a mlevenog je 100 dinara. Sami pripremamo mleveni paradajz, 5 kila paradajza, stavi se jedan vinograd na 5 i jedan malo konzervansa, soli po ukusu, ljute papričice i pešnu list. I to stoji 24 sata i sipa se u flaše. I kako ide prodaja? Zavisi od, nekada ide dobro, nekada ne, zavisi od mušterije. Ribanac samo ide soli, ništa drugo u njega ne ide, jer on sam ima svoj sok, no ribam pretisnem sa daskama i kamenom da kad prođe 5 nedelja, za 5 nedelja nema šanse da se ukiseli kad je u toplu. A glavice isto, soli i vode, izdubiš i onda kreta kupusa red soli i onda se nalije vode, pretisne se i dva put nedeljno se krpe, stavi se krpa da ima, dva put nedeljno krpe se peru. I imamo dve različite ovde vrste. Cajvara imamo od barene paprike crvene i plavog patlidžana barenog i ovaj, normalno onda obarite, samelete i ispržite kao i ovaj ajvar. Koliko može da traje dugo? Može vam i 2 godine trajati. Recite nam koja je cena? Ovo kod barene paprike 400 dinara i plavog patlidžana, a 600 dinara je sama paprika pečena, ova crvena. Pitali smo sugrađane da li kupuju gotovu zimnicu na pijaci. Ništa od gotove zimnice, ja sve spremam sama. Ne, pravim. A inače vjerujem u ovu Pazovu i vjerujem da su sve što je napravljeno ovde kvalitetno i da donesu dobro. Uzimam u Ranjama. Zašto? Ili pravim kući, pošto moja supruga zna da radim, mislim pravimo kući. Pa u Ranju, ako nešto uzimamo, mislim u tim, smatramo da je to ipak pregledan, da je to ipak sigurnije nego ovde kod neko spremu. Otkad znamo, otkad to trajanje i koliko ima. Da, krastavčići, paprika, karfiol. Da li je skupo? Nije. Kiseli kupus košta od 100 do 150 dinara, mešana salata je 250, a ljuta paprika od 100 do 200 dinara. Zeleni paradajz je 300 dinara, ali u tegli od 2 litre, a tu je i kuvana cvekla koja košta 100 dinara.